Dobar dan. Ja sam Veljko Radisavljević, glumac. Tišina! Akcija! Ja sam umetnik. Ti si, Baki. Iz one reklame sa onim malim prasetom, ono. Nemoj da diraš Deda Mraza! On je takav oduvek. Kakav takav? Budala. Ujeo me kolega za ruku. Stop, ti si mašina. Kakva mašina kod Šekspira, si ti normalan? Pogledaj što ja ličim, pogledaj što liči moj kolega. Ne, meni je okej, majke. Ali moj pravi poziv je otac. A kakva je situacija u kući? Odlično, hvala Bogu. Svađamo se. I šta sad treba da radim? Da se zapalim? I da umrem, da bi dokazao da sam ja čovek. Možda se saberete malo. Jel možeš ti da se sabereš kad otvoriš frižider? Boko u sebi oseti krivicu. Nisam ja kriv. Jesi, ti si kriv. Svađali. Da je prošlo vreme. Ne svađamo se više. Da sam ti ja pričao kad sam ja bio profesionalni duvač oblaka u hidrometeorološkom zavodu, pre nego što su automatizovali celu stvar. Čovjek ima dva života. A to shvati kad ukapira da ima samo jedan. Valjda je ukapirao da je gotovo. Jeste. Bilo je do noćas.